Beogradskom sajmu knjiga. Zadovoljstvo nam je da vas sve pozdravimo i zahvalimo vam što ste se odazvali našem pozivu da studentima koji su nagrađeni na ovogodišnjem, trećem po redu konkursu Ministarstva za evropske integracije Stefanović štampu, uvaženi novinari, dame i gospodo. Dobar dan i dobrodošli na štand Ministarstva za evropske... Ja vam čestitam i otvorena su vam vrata svima vama u Ministarstvu za evropske integracije, ne samo za upoznavanje institucije, već i za budući rad. Čestislave, čestitam i vama. Izvolite. Luka, čestitam.